Dobro veče, dragi prijatelji, dobrodošli u još jedno druženje, emisija Priča se. Šta reći, večeras čekamo srpsku novu godinu, odnosno pravoslavnu novu godinu. Verujem da je lepo raspoloženje kod svih vas i shodno tome i ovaj novogodišnji program, da ga tako nazovemo u večerašnjoj emisiji, verujem da će vam biti drag, jer mnogi su pitali kada će se to dogoditi. Kada ćemo ja i moj uvaženi kolega, koga ću naravno sada i predstaviti, konačno imati neku zajedničku emisiju. I baš smo to namerili večeras, kada dočekujemo pravoslavnu novu godinu. Moj večerašnji gost je živa enciklopedija sporta, što svetskog, što srpskog. Ne verujem da postoji bolji sportski novinar u državi od njega i koji naravno i toliko podataka ima i toliko saznanja o samom sportu. A ono što takođe moramo večeras da spomenemo pre nego što predstavim uvaženog kolegu, večeras nam je i objavljeno da je gospodin Miljan Miljanić preminuo, možemo slobodno reći legenda našeg fudbala, šta god neko misli o njemu. Ima naravno što si jaset neki drugi sportski tema, ali da predstavim večeras mog gosta. Moj uvaženi gost večeras je kolega Dejan Anđus. Dobro večer, dobrodošli. Kolega Đukanoviću, hvala na pozivu. Toliko ste me ishvalili da mogu već da odem iz emisije na potrebe. Šta ću ovdje? Hvala na tome da sam enciklopedija i ostao. Ja moram da priznam da ovako interesovanje, u stvari ovaka želja gledalaca da vi dođete u goste, da niste samo vi autor neke emisije, odavno nije viđena. Šta mislite, zašto? Šta je to? Zašto su ljudi toliko želi? Ne mislim da je to samo zbog mene, nego mislim da je to, možemo i na ti, a ne znam kako ste zamislili, mislim, hoćemo na vi, da bude zvanično službeno ili na ti. Ja moram kažem, ako sam učio novinarstvo, učio sam od vas, pa će biti s moje strane na vi. Onda ćemo po bontonu. To je i zbog vas, i zbog vašeg načina rada. Već ste postali zavidno ime u ovoj zemlji. Što radijsko, što pisano novinarstvo, evo sada i televizijsko. I otprilike ljudi koji prate naš rad doživljavaju nas kao tandem. To već dugo vremena traje, još od tog radijskog rada. I nekako su se sada poklopile kockice da evo ovakvu formu emisije radimo. Jeste da nam je prvi put, ali možda nije i poslednji. Pa da, nadamo se da neće biti poslednji. Večera slavimo pravoslavnu novu godinu. Ne znam zašto je pravoslavna nova godina kod nas bačena u zapećak, ovdje se to više i ne priča o tome. Naravno, ljudi u svojim kućama i dalje drže tu tradiciju, ali šta mislite, zašto? Zašto u ovom društvu se nešto što je vezano za nas, Srbe, potpuno stavlja po strani? Pa mislim, u pitanju ste dali i odgovor. To je toliko dugo, to je jedna čitava geneza događaja. Srpska nova godina je zatomljena negde od pobede dosističke revolucije, iako su oni došli na krilima priče da ruše komunizam, poslednji komunizam, a u suštini videlo se da sa njihovim dolaskom na vlast dolaze duboko anacionalne snage. Znači, sve te Sonje Biserko, Nataše Kandić, sam Zoran Đinđić i cela ta skalamerija Demokratske stranke, onda njenog ekstremnog krila LDP-a i tako dalje i tako bliže, oni u stvari su neko ko se gadi i Srba i Srpske nove godine. Samo su prodali priču da ruše jednu posljednju varijantu komunizma Miloševića. U stvari su pucali u srpski nacionalizam i ljudi su to osjetili. Zavladao je strah od te revolucije. I oni što su slavili srpstvo i dičili se time, ko vele, bolje da mi malo ćutimo, a vremenom kroz medije su shvatili da je to prevaziđeno. Anahrono, tako da. Ajde sad da zamolimo, nekada se to dočekivalo. Jedno nas nije streljao Jovo Kapičić. Da, pa dobro. Vidimo, plakuju ovi stari subnorci i dalje. Ne znam koliko ih još ima, ali vidim da imaju razumevanje za njega. A kako to, recimo, tumačite toliki medijski prostor njemu daje se, a iskreno nekim, recimo, golo otočnima nema prostora medijskog. To je prosto neverovatno nešto. Pa, što se tiče i ove Kapičića, i to je kontradiktorna i kontroverzna stvar kao i sve manje više u ovoj zemlji. Prvo, ljudi ne znaju, ja sam čak vidio na našoj televiziji hedove u vestima, pa smo ovdje u redakciji između sebe pričali, a to je da on hoće da pobegne u rodnu Crnu Goru. Njemu Crna Gora uopšte nije rodna. Srpska Crna Gora nije mesto gdje se on rodio. On se rodio u Bariju, u emigraciji italijanskoj, kada je sa grupom zelenaša koji nisu priznavali ujedinjenu srpsku i crnogorsku državu, kada su njegovi roditelji pobegli na tom jednom brodu, sve ukupno ih je možda bilo 500 ekstremnih porodica koji su deportovani posle Prvog svjetskog rata i takav Jovo se rodio u Italiji, to ljudi ne znaju. Pod brojem 2 u komunistički pokret se uključio samo zato da se osveti Srbima za veliko srpstvo i veliko srpsku buržaziju i za veliko srpsko državlje koje je uzelo Crnu Goru
Kako on to razmišlja? Naravno, to mu je bio motiv da se obračuna sa Srbima. Iskoristio je pobedničku stranu u Drugom svetskom ratu i nemilosrdno je ovde po Srbiji iživljavao se, streljao i ubio po Beogradu, u stvari svetio se zbog sudbine svojih roditelja i njegove sudbine. Ja sam svoj vremen u jednom kafiću koji drži njegov sin prisustvovao sceni kad je on ušao i naravno nije me primetio i to je dobro. I sa vrata, kaže Draganu Kapičiću, koji se inače rodio u Beogradu i koji je legenda Crvene zvezde i koji je samo formalno taj crnogorski element, pričamo o Kapunji, pošto on niti ima akcenat crnogorski, a Crnogoru je video samo kao dete dok je letovo, kao i sva beogradska deca. Odrasto je u razmaženoj udbaškoj kući u Knez Mihajlovi, gde su verovatno ocelili celu zgradu da bi se general u čizmama uselio. I sad on ulazi s vrata i ovo i kaže Draganu, Magarci izgubili utakmicu, kaže, vodili 3-0 i na kraju 3-3. Ja obratim pažnju koja je utakmica Kup šampiona Lako Runja Milan. On je navijač Milana. On čak toliko prezire sve što je srpsko da ne navija ni za državni projekat Partizan, za ono što su formirali Tempo i Peko Dapčević. Znači, on čak ne navija ni za splitski Hajduk. Znači, on je potpuni, što bi mi rekli u Crnoj Gori, Lacman, Latin i tako dalje. Prema tome, to je jedan antisrpski politički element koji se krije iza priče da je narodni heroj, da je on po naredbi one države radio te stvari što je radio, morao je da suzbije Golotočane, morao je, kako se zove, da se obračunava sa četnicima i tako je. Baš imam jedno pismo nekog subnorca koji opravdava delovanje i ove kapičiće. Ali morate mi sad kažete, u ovom sadašnjem režimu vidimo, on je odmah uz Latinku, Perović, uz čitavu tu kliku ljudi, oni sad imaju neki preokret, dolazi na sastanke. Evo, taj tip što je potpisao taj tekst u Politici, on se zove Milenko Marković, nikad nisam čuo za tog opsenara i šarlatana, i kaže da je aktivista antifašističkog pokreta u Srbiji. Sad oni ganjaju neki fašizam po Srbiji. I kaže, ali pokuši da se jedan narodni heroj i istaknuti borac protiv fašizma i neofašizma u 93. godini satanizuje. Znači, oni dalje vide neki neo fašizam, onda dalje u tekstu ima da se on i dalje dosledno obračunava sa četništvom i neočetništvom. Znači, dalje postoji neofašizam i neočetništvo u Srbiji za koje je zadužen general navijač Milana Jovo Kapičić. Moram da kažem da nisam pristalica, ali pa ima. Znate šta, ja se sablaznim svaki put kad je neko napadnut na ulici, pogotovo neko u 93. godini, ali za mene on je ratni zločinac. Koliko i narodni heroj. On je sa stanovišta njegove struje i njegovog načina poimanja stvari heroj. Sa stanovišta nas koji se osjećamo Srbima, on je antisrpski element u svakom smislu. Nekad je bio opasan po život, a sada je samo opasan kao politički aktivista koji gleda da razbije srpsku državu na što manje komade, da ne bi veliko srpsko državlje ikad više zapretilo, pa eto, eventualno i njegovu Crnu Goru ponovo da vrati u srpsko okrilje. Da se mi vratimo ipak na ove sadašnje događaje. Na što vam danas liči naša politička scena, uopšte sudbina ove države, pošto vidimo da je ovde nekako mafija ta koja je uhvatila da kontroliše ovu zemlju. I vidimo da je tu jedan, što vi kažete, antisrpski element krajnje onako preuzeo sve medije. Ova televizija, mora priznam, je jedna oaza gde možete negde nešto i da kažete malo drugačije. Pa ova televizija je tako i zamišljena da može da se kaže nešto malo drugačije. Gledam najavu televizijskog programa u današnjoj Politici. Tu je glavna zvezda sa studija B, Predrag Sarapa, koji uvek ima otvorene stranice žute Politike i sve njegove emisije sa studija B se reklamiraju u Politici. Znači, vaša emisija, ova priča, se nikada neće biti izreklamirana i najavljena na njihovim televizijskim stranama. Naravno, da podsjetim da je Sarapa, a to kao o kolegama se ne priča. Naravno da se priča, svi smo mi podložni javnosti. Taj kolega Sarapa je promenio sve partije u ovoj zemlji. Nekako je LDP-ovac. Prvo je bio DSS-ovac, ultra Koštunicin protiv Đinđića i tako dalje. Pa je onda vremenom izdao svoju Koštunicu, pa je prešao u redove demokratske stranke. Pa su ovi iz DSS-a ga ne podnose i ne dolaze mu u emisije i faktički imaju zabranu od vrha stranke da uopšte kod njega gostuju. Niti bih on pozivao. Pa je onda malo plivao ka radikalima, pa ipak više voli Šešelja od Tome Nikolića, pa je opet ipak shvatio da je Toma Nikolić normalni čovjek od Šešelja, ali kada je Timofejev došao na Studio B i kada je Dragan Đilas uzeo Studio B pod potpunu kontrolu, on se potpuno stavio u službu demokratske stranke i to do te mere se uplašio za svoju karijeru da se iščlanio preko noći, a prethodne noći se učlanio u LDP, pošto nije znao da li je Čeda Jovanović društveno prihvatljiv.
u ovoj formaciji demokratske stranke. I sad, najavio mu se današnja emisija u politici i kaže, pravosuđe i demokratija je tema, gosti su Bruno Vekarić, Omer Hadžiomerović i novinar nedeljnika Vreme, koji niko ne čita u Beogradu, Tanja Tagirov. Inače, u sportske emisije na istoj televiziji dolazi neki Georgijev, isto iz Vremena. Oni su inkorporirani Vreme. To izmisle neke novine. Ja nikad možda i postoje, možda, nemam pojma. Ali... Ne, ovaj Georgijev postoji, ne zna ništa o sportu, ali postoji. Ova Tagirov, ne znam o kome se radi. I sad, pazite, kaže, jedna od tema odnosit će se na rad pravosuđa kada je reč o borbi protiv organizovanog kriminala i procesima koji se vode protiv lica koja nisu dostupna pravosudnim organima. Sad mislite, koja su to lica? Kao što su Marko Milošević, Mirjana Marković i Bogoljub Karić. I on će verovatno od toga da razvija tezu, pa će onda Bogoljuba da vezuje za opoziciju i tako dalje. Koliko su optužnice osnovane i zbog čega nije moguće procesuirati lica za koje postoji indicije da su počinili određena krivična dela, odnosno da li je zastarevanje predmeta deo političkog uticaja na rad pravosuđa, maglovito kao tema. Šta mislite, recimo, da će kolega Sara... Slušajte samo ovu rečenicu. Šta je preostalo u saradnji Srbije sa tribunalom? Šta je preostalo u saradnji Srbije sa tribunalom u Hagu? Pa sve smo izručili, šta više? I do koje mere efikasno pravosuđe i tako dalje treba i odnosi politike pravosuđnih organa utiču na proces evropske integracije? Pazite, šta je preostalo? Ništa nije preostalo, sve smo izručili. Ali ajmo, šta mislite, da li će možda kolega Sarapa da upita nekoga, na primjer, koliko je gospodin Karić Demokratskoj stranci davao para u nekim predizbornim kampanjama? Koliko je Dragan Đilas pokrao zemlju? Koliko je Đelić? Šta radi ovaj Vejvoda? Pa tu... Koliko su pokrali ovi tajkuni što finansiraju Demokratsku stranku? Koliko je Goran Vesić pokrao u košarkaškom klubu Crvena zvezda, sportskom društvu i sada kao gospodar fudbalskog kluba Crvena zvezda? Koliko je Aleksandar Antić, koji je bio prosečan siromašak u Srbiji, se nakrao od kad je desna ruka Dragana Đilasa i od kad je odbacio onu prethodnu potpisan dogovor oko gradonačelnika onog drugog što je trebao da bude i prešao u ovaj tabor i tako dalje, pa i još neke stvari. Od kad se recimo Aleksandar Antić bavi građevinskim poslovima, pa njegova baš kancelarija u Skupštini grada je zadužena za građevinsku mafiju, to nećete videti kod Sarape i to nećete videti kod čuti od njegovih stalnih gostiju. Čudo studio B gradska televizija, zar ne, pa mislim. Advokata Srđe Popovića i advokata Rajka Danilovića, omiljenih advokata Azema Vlasija i Andrija Artuković. Imamo, čini mi se, nekoga na vezi. Dobro veče. Dobro veče, u voditeljskom tandemu. Fidelinka se voždota. E, poštovanje, izvolite. Pa evo, prvo da vas pozdravim i da vam obojici, i ne samo vama, nego i svim vašim kolegama u režiji i svim gledalcima čestitam pravoslavnu novu godinu. Hvala također. Iako to sad nije popularno, jel? Opet nije popularno. Uh-huh. Mi ćemo večeras ko nekada disidenti da proslavimo to. Da. A opet se priča kao o nekoj silnoj demokratiji, ne znam ni ja čemu, eto kao pao komunizam, pao sloba, jel? Uništili su slobu, jel? Koji je bio diktator i nije dao da se čuje slobodna reč i tako dalje. Pa evo, ja bih vas, ne bih vas dugo zadržavala, zahvaljujem se gospodinu Anđelcu što je fantastično objasnio čitavu problematiku oko ovog metozalema gospodina Kapičića. A stvarno tu činjenicu da je rođen u Baru uopšte nisam znala. Znači, neke stvari jesam znala iz njegove biografije, ali to da je rođen u Baru, to čisto sumnjam da je i kod ljudi koje ja poznajem ovako da je to znao. I imate pitanje? Ne bih se sad mnogo zadržavala oko politike, samo bih volala jedno sportsko pitanje. Nadam se da mi gospodin Anđeo sve će reći, preskočite pitanje, znamo ko to kaže. Uh-huh. Samo bih volala da mi prokomentariše kakav je sad ovo potez uprave Partizana sa dovođenjem Avrama Granta. Tako, puno vas pozdravim, prijatno. Tome smo i svakako mislili da pričamo. Levo, prema što odemo na ovaj prvi prilog, što bi morali, naravno, da vidimo, ako želite ukratko da kažete, pričat ćemo sigurno o tome. Partizan je ipak smenio Stanojevića od Avrama Granta. Vaš komentar kao sportskog novinara. Prvo da se zahvalim, čini mi se, nadimak Fidelinka. Mislim da taj nadimak i ovaj ženski glas prati naš radio još sa radija Fokus. Nemam razloga da krijemo koji je radio. To što sam je otišao sa tog radija ne znači da ne postoji taj radio i novinari koji rade na tom radiju. Malo bih ublažio ove izraze, metuzalem i tako dalje, pošto ipak ovo televizijski rad. Ocena da je neko ratni zločinac ili ratni heroj, ona može da se kaže, ona stoji. To je politička i državotvorna ocena, intelektualna ocena, a ovo ipak malo... Svi metu zalednika napunimo 93 godine. Što se tiče Partizana, oni su neprikosnoveni, znači, u našim uslovima. Mogu da se igraju čak i na ovaj način. Đurić ispravno postupa, dok je on predsednik kluba, ne mogu druge interesne grupe da budu ispred njega. Naravno, i on sam po sebi interesna grupa, čim si predsednik nečega, ti si na neki način glavni tu u interesu tom, ali to je tako u životu.
I kad je neko predsednik kluba, ne mogu da postoje više predsednika kluba. Nema mnogo gospodara. Znači, jedan je gospodar i ostali moraju da slede i da slušaju. Prema tome, to je matrica koja je dobitna kombinacija u svim velikim fudbalskim klubovima. Naravno, ja veoma dobro znam da iza Đurića stoji SPS i da stoji, kako se zove, Ivica Dačić i Bane Ružić, mada je on čovjek prijateljski naklonjen i nekim drugim opcijama. Međutim, što se tiče čuvanja leđa u Partizanu, njemu leđa čuvaju Ivica i Bane. I on je to bilato iskoristio, očistio je opoziciju. Zeku, Bjeku, Miliju, Babovića i... A to mi recimo čudno, da mi objasnite, navijači Partizana su nekada bili vatreno protiv Zečevića, Bjekovića, šta znam, bojkotovali utakmice, međutim, sada su nekako na istoj strani protiv Đurića, bar mi to tako deluje, pa vidim da su oni tamo nešto Kako vama to se zvuči? Da, ovo ste dobro primetili, vrlo je zanimljivo. Bili su protiv Zečevića i Bjekovića, pa su ispričali priču navijači Partizana da su otišli Zečić i Bjeković, iako su oni ostali. Mi vidimo da su ostali u klubu. Tako da bili su protiv njih, pa su proslavili pobedu da njih više tamo nema, a njih je tamo, kao što vidite, do pre nekoliko dana bilo. A onda, da apsurd bude kompletan, prešli su na stranu Zečevića i Bjekovića. Prvo, oni su se odavno učutali protiv Zečevića i Bjekovića, samim tim što su Zečević i Bjeković duboko prisutni u klubu. Doduše, Zečić stalno to negira, Bjeković ne negira. Bjeković voli da bude u klubu. Čak priča će se kandidovati. Da, Bjeković voli. On ne može bez Partizana i bez vlasti u Partizanu. On ima svoju kancelariju, svoj ugled u Partizanu. On je zvanično bio savjetnik predsjednika Partizana Đurića. To mu je zvanično titula u Partizanu. Inače su obojica i Zeka i Bjeka članovi skupštine kluba i nemali broj njihovih prijatelja koji se mogu vidjeti na ovim snimcima kad ide pokrivalica. I na njih se računa prilikom glasanja na toj budućoj skupštini. Hoću da kažem, ovaj Đurić se ponaša kao pravi predsednik kluba. Dok je on tu, priča je jasna. Što se tiče Granta, tri stvari su uređene. Pod jedan, Grant nije loš trener dok je trenirao u Izraelu. On je stvorio na neki način taj moderan izraelski fudbal. To ljudi ne znaju, pogledajte biografiju. Maccabi, Haifa, Maccabi, Tel Aviv i tako dalje. On je bio najdominantniji trener godinama u Izraelu. Znam, neki će se naravno nasmijati i pričamo o Izraelu, međutim, nije to baš tako. Dva, tri puta je sa Tom Haifom napravio iskorak u Evropi. More igrača je izbacio. I posle toga on odlazi u Englesku. Jevreji su uticaj narodi. I bogat narod, i moćan narod. Chelsea trener bio. Oni su prisutni i kao trgovci i kao menadžeri. U pitanju iskusan čovjek koji će pomoći preko svojih veza da Partizan se još više otvori na polju. Napravljen je medijski potez takav da će imati podršku značajnog dela i svjetskih medija i ostalo. Kroz ovu ligu će se šetati i prošetati. Kao trener sigurno nije loši od Stanojevića, makar su egal, po meni je naravno i bolji i iskusniji. Prateća ambalaža i struktura koja ide za njim je mnogo značajnija nego neki Stanojević momak sa Zvezdare, koji inače dobar posao odradio Partizanu jer je potpuno unakazio Vesića, Lukića i lažnog trenera Prosinečkog. Ja vam kažem, s ovom logistikom i sa Grantom na klupi, iako se mnogi sada smeju u startu, Partizan će da bude još dominantniji, odnosno Crvenu zvezdu, i imaće još značajnu ulogu. Mi idemo sada da pogledamo jedan prilog, naravno i reklame. Obzirom da jeste Srpska nova godina, dužni smo naravno da prilog naše koleginice Tine Milanović pustimo večeras. Kako se to možda i nekada slavilo, kako se slavi i danas, i da imamo kako to, recimo, naši ugostiteljski objekti rade. Država Srbija je najodgovornija za ovaj propust. Stalno se govori o jačanju nacionalnog identiteta, a sa druge strane radi se sve da bi se on izgubio. Država bi građanima mogla najpre da objasni da kićenje jelke 31. decembra ne znači apsolutno ništa. Taj običaj je preuzet od katolika, a čak ni oni ne kite jelku za Novu godinu, već za Božić. A da kraj komunističke ere nije ni na vidiku, dokaz je i čuveni Deda Mraz koji donosi poklone samo onoj deci koja su bila dobra. Pa bi deci u školama također trebalo objasniti da je Deda Mraz u stvari pravoslavni svetitelj, Sveti Nikolaj Čudotvorac. Mi se nalazimo ispred srpske kafane u Beogradu, gde se godinama unazad tradicionalno slave srpske nove godine. Idemo unutra da porazgovaramo sa osobljem kako je bilo nekad, a kako je danas. Ovde su se skupljali nekada istaknute i istorijske ličnosti. Na neki način u ovoj kafani je počela i ta srpska istorija i pisale su se odavde. Dakle, sve krenulo, znači pokretale su se mnoge priče.
Dobar dan. Šta će se večeras spremati u srpskoj kafani? U srpskoj kafani, kao i svake godine, pošto tradicija je srpska kuhinja, na meniju je srpsko predjelo u kome je zastupljena proja, gibanica, pihtije, prebranac. A večeras uz meso nema pomfrita, nego samo srpski krompir. Pravi. Ove godine dočeka Srpske nove godine na otvorenom u Beogradu neće biti. Da nam je dozvoljeno, pitali bismo gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa zbog čega neće biti dočeka Srpske nove godine na platou ispred Skupštine grada i na Trgu Republike. Ni građanima nije jasno zašto. To je bruka i sramota. To je bruka i sramota, to je u stvari po pravoslavnom običaju, to je mali Božić. Gradonačelnik Đilas bi to organizovao kad bi nosio ovako delo kao ja. Onda bi on znao vrednosti toga. A ako je odrasao u farmericima i na jogurtu, on to ne zna. Nema smisla, mogli su nešto da organizuju. Pogrešno mislim grada Beograda, mislim i ljudi koji vode. Možda je gradonačelnik zaokupljen predizbornim aktivnostima, pa je jednostavno zaboravio na Srpsku novu godinu. Ili je u dilemi koji deo mosta na Adi da otvori tim povodom. Pažljivo birani, vrhunski kreirani, dovedeni do savršenstva, najbolji sa najboljima. Zekstra. Možda gradonačelnik Beograda ne organizuje nikakav doček večera zato što je i dalje u Dubaju, ko zna, u Burdžel Arabu. Verovatno je tamo, pošto je Božić proveo kao pravi isposnik pravoslavni, u verovatno kelijama od hotela, pa je možda zaboravio na pravoslavnu novogodinu, ali evo ja spitam kolega Anđu, gde ćete vi večeras? Još se ne zna, još je rano. Još je rano, ima vremena. Dogovorit ćemo se posle emisije. Da, neka lepa Rade kafane, ali tako? Tipa srpske kafane, nešto. Nije, ne bi bilo možda loše, ili videli smo i ovde u ovom reklamnom bloku si jaset puno da Beograd, Boga mi, ima ti kafana, može da uvek gleda da se negde ode. Sad smo prišli na temu kafana. A tu se još pošto priča. Ja važim za eksperta za kafane, jel? Aha. Pa evo, odabrat ćemo neko od ovih.
što su bilo poneti. Tako je, ili baš ovu koju je obišla naša novinarka Tina Milanović. Zna se da se Srpska Nova godina najbolje slavi u srpskoj kafani. A inače, to su naši prijatelji, između ostalog, mislim, i preuzeli. Između ostalog, ta grupacija što drži kladionicu Meridian i tako dalje. I ozbiljno su ljudi to napravili, oživeli, osvežili, a opet onu patinu zadržali. I to je jedna od najboljih kafana u Beogradu i ne postoji bolje mesto za slavljenje Srpske nove godine nego u Srpskoj kafani. A inače, vidim da Tina radi punom parom, vidim da je britka novinarka i vidim da je zakačila vrlo gradonačelnika na jedan kulturan, profesionalan, istinit način u posljednje dve rečenice u prilogu vašeg. Što najgore jeste, to sve istina. I da je samo to. Da je samo to. Ali kad smo već kod njega, on je postao uvaženi sportski radnik, postao nam je predsjednik Košarkaškog saveza. Sećamo se za vreme ovog prvenstva u Litvani, on je pisao nam o kolumnu, prosto čovjek je, da neće onda bude sportski novinar koji... Ili novinar kao i. Da. Očigledno on ima neke komplekse. Ja mu skidam kapu po pitanju biznisa i tako dalje, jer ipak tako minorna ličnost u proteke 20 godina, lažni studentski vođa i ne znam nija šta, da bude tako moćan tajkun. Moćan tajkun po meni je neko ko ima ogromno životno iskustvo, ko ima ogromne firme. Ja razumijem ove ruske tajkune, pa to je bakar, pa to je cink, pa to je nafta, pa to su prirodne resursi, da, ne bogatstvo. I tako dalje. On, ja ne znam čime se on bavi. Na reklamu. To je posljednja faza da je zagospodario medijima i da je zaveo potpunu cenzuru i diktaturu medijima. Ali čime se on bavio 90. godina i tako dalje, odakle njemu to bogatstvo, meni to nije jasno. Međutim, on je to maksimalno iskoristio. I to je ta priča. Vidim da kod njega postoji jedan kompleks uprkos silnom novcu, jer, znate, kad sedite za stolom, ako od sebe imate 10-15 hiljada evra, a vi imate 5 ili 6 hiljada dinara, pričamo o ekskluzivnim restoranima, zna se kome se prilazi za takav stop, pogotovo ovaj grad vrvi od lepih i ambicioznih žena itd. itd. Znači, ja sam pristao scenama gde bogati ljudi sede sa mnom za stolom i daje vam to ogromnu sigurnost. Ja inače se zalažem za takvo društvo. Znači, to kad imate kod sebe nekoliko hiljada evra, vi ste apsolutno u nekom drugom svetu. I sad, posljednja rečenica za njega. Znači, ali vidi se da on želi da bude i novinar. To što je on pisao je tanko, jedna skribomanija u njegovim privatnim novinama Presu. Stil pisanja, teze, zaključci, to je tanko novinarstvo. To je srednjoškolsko novinarstvo. Pismeni sastav neki to. Koje inače profesionalni novinari u toj redakciji očigledno nisu smeli ni da dovode u red taj tekst, ni da opremaju i tako dalje. Znači, jedan tanak stil jednog nestršenog školarca koji verovatno ima lažne diplome. Ja to imam po njegovom izražavanju, po fonetici kad govori i slično. Moram se pitati o stanju u našim medijima. Ovo je dnevna štampa naša, to je skandal nad skandalima. To su preslikani čak i ovi naslovi, jedni te isti u svim novinama. Da ne pričamo o televiziji, to je tek posebno. Mene je on iznenadio koliko je nesposoban u sportu. Očigledno je, što bi rekli beogradski mangupi, paljevina za sport. On je alfa i omega u košarci. Izgleda da ima jednu dozu maleroznosti, isto kao i Goran Vesić. Ima toga u sportu, kada ste rođeni maler. Bukvalno znao sam da će da srubi ovu reprezentaciju i da se neće domoći ne medalje, ne četvrfinala, nego olimpijade. Iako su oni predstavili ovo evropsko prvenstvo u košarci i da je to samo pro forme da se odigra, pošto mi u stvari čekamo kulminaciju u Londonu. A onda se ispostavilo da je ovo evropsko prvenstvo bilo kvalifikacioni turnir za olimpijadu, a onda se ispostavilo da zbog lokauta su sve reprezentacije bile pojačane izvanrednim NBA igračima. Ne mogu kažem najboljim NBA igračima, ni igro... Ne, za nama i za nesreću grupa takva bila ukrštenja. Nama je sve bila grupa, znate, jedva su dobili Nemce gde igraju dvojice igrača, Novicki i Kejman, i to su nezasluženo pobedili. Onda su pobedili Italijane sa tri NBA igrača i to kapa dole za te pobede. Pobedili su Turke pola koša razlike. Međutim, imaju problem. Oni su izgubili od svih regionalnih reprezentacija. Znači, Slovenci, ne znam ko nas je još, Makedonci, ne znam od koga smo sve te utakmice izgubili. Zatim, Rusi, Grci, utakmice koje smo mi planirali kao sigurno dobijene su izgubljene. Grci su inače došli sa najslabim mogućim timom, jer ne samo da nisu imali NBA igrače, nego njihov osnovni tim se raspao i došli su sa B ekipom. Znači, odavno već nije bilo u timu Papalukasa,
ne znam, Borusisa, da ne nabrajam sve igrače, Diamantidisa i tako dalje, Spanulisa, oni su došli bez najboljih igrača i u ključnoj utakmici su dobili Dudu Ivkovića i otišli su u kvalifikacije za olimpijadu. A moram mi objasniti, to je fenomen. Recimo, evo, spomenuli ste gospodina Đilasa, ne sumnjam, možda najbolje. Onda mota se oko Zvezdine košarke. E, to sam želeo da vas pitam. On je navodno navijač Crvene zvezde. Neće ništa da uradi. Ali neverovatno je da ta Zvezda ima takvo kao navijača i da tu nema ni ovaj Partizan, ima, ne znam, Dačića, Ružića, oni gospodare u svim sportima. Ozbiljno to koriste. Ovoga ne zanima, to izgleda ništa. Prosto neverovatno, mislim. Pa ne, stalna je priča da je on siva eminencija fudbalskog kluba, da je Goran Vesić vezao svoju sudbinu za njega, a da se razumeo da je Đilas kao prvi čovjek košarke i prvi čovjek Zvezde, da je to čitav odbor Demokratske stranke i dalje u klubu. Vi znate da je ovdje gostovao gospodin Čović, on je iznao svoje mišljenje, međutim, to za mene nije bila jaka argumentacija, jer Čović je predsjednik upravnog odbora, a njemu celu skupštinu sačinjavaju ti iz Demokratske stranke, koji su pred toga vedrili i oblačili u Zvezde. I Žika Pauk i šta ja znam. I on je ovdje jasno rekao da ima potpuno razumevanje za njihove postupke, poteze. Niko nije klub pokrao. Iako sam priča da je klub u minusu 14 miliona evra, znamo da su im otimali i koševe i grb i ne znam, promenili su ime klubu. Kako je moguće da neko duguje 14 miliona evra da nije nik u zatvoru? To je prosto neverovatno, mislim. Pa evo vam geneza. Znači, klub zvanično je promenio ime. Morao je da se transformira i da se preregistruje. I Partizanovci po medijama ih provociraju time što stalno naglašavaju Crvena zvezda Beograd igra utakmicu. Železnik zapravo, FNP kažu. Ne, kažu Crvena zvezda Beograd. To je novo ime kluba, pa se postavlja pitanje da li je to ona Crvena zvezda od 45. godine. Te Geltija na SOS kanalu i ovi gomila Partizanovaca u sportskoj rubrici B92 uporno forsiraju čitanje Crvena zvezda Beograd. Pa šta se zove klub, mislim. To je jedna provokacija, mislim. Ne, Zvezda iz Murtenice, pa... E, pa oni moraju čitati ime grada. Radi se o tome da apsolutno se sprdaju sa tim klubom, jer on je novoimenovan, ali niko se još ne usuđuje da pita ako je novoimenovan i novi klub, da li su oni trofeji ranije Zvezdini, da li je Zoran Slavnić igrao za ovu Zvezdu ili i tako dalje. To je maslo Demokratske stranke koja je 2000. godine krenula sa evropskim projektom te košarke. Goran Vesić, Žika Pauk, Žika Anđelković i ovaj treći Žeželj. I tako dalje. Oni su svi u klubu i novi predsjednik koji dolazi kao spasilac i koga su te tvoje delije toliko želele tolike godine, dolazi i zajedno s njima sada obnavlja klub koji su oni prethodno uništili, ugasili. Sam kaže da je klub u minusu 14 miliona evra. Sam kaže da su platili neki 2 miliona, ali je zahvalan njima što imaju strpljenje. A se plašite da ne bude fudbalski klub Crvena zvezda Beograd? Čujemo neke dugovi, pa malo je to nevjerojatno. Od 25 do 32 miliona evra. To tek onako 7-8 miliona evra razlike, ne znamo, ali jeste ludački to. Kako do 32 miliona evra dugo? Kad su došli Lukić i Vesić, rekli su nam da je to 22-3, koliko je već bilo, sad odjedno se dug... I stalo su nam pričali da se dug smanjuje. A evo, dug 32 miliona. Tako nam je rekao onaj Stefanović pre neki dan. Kako to komentari? Da li će tu da bude fudbalski klub Crvena zvezda Beograd, na primjer? Pa kažem, idemo sa teme na temu. Ne znam da li će da bude. Fudbal je opet malo osjetljivija stvar od košarke. Čak i košarka možeš da provučeš varijantu da se ugasi jedna velika Crvena zvezda, jedini rival u istoriji Partizanu od 45. i da se zove Crvena zvezda Beograd i nikom ništa. Da je klub pokraden, uništen i ugašen i da dođe spasilac koga traže godinama i da on pohvali garnituru koja je bila pre toga i normalno je za njega da oni dalje budu u klubu i čak im se zahvaljuje na njihovom razumevanju, recimo Žeželju koji eto ne potražuje svoja sredstva. Baš fin čovjek. Da, on koji on verovatno je neka sredstva kao uložio je u klub, Žeželj je uložio sredstva u klub, neka firma i sad kao klub njemu dođe 500.000 evra. Ko to može da utvrdi da li je ta firma uplatila to? Šta je on radio s tih 500.000 evra kada ti firma njegova da samom njemu 500.000 evra, a to se zove dala klubu, onda on to knjiži da to ide za neke potrepštine kluba i onda kao jednog dana ti još njemu kao dođeš pare, a klub je u minusu, ne što je u minusu, nego je ugašen. Neću da pričam dalje poslove rečenice. Klub je ugašen, zove se Crvena zvezda Beograd. Zamrznut, tako. Da, ja sam pitao gospodina Čovića da li ste podneli neku krivičnu prijavu s obzirom da je vele pljačka izvršena u klubu koji je ugašen. Srušena je tradicija stara 60 i nešto godina. Ne, naprotiv, nema potrebe za tim. Prema tome, kao da su s Marsa pali. Ali to ne i ovi novi stari u klubu. U sportskom društvu Crvena zvezda vi imate znači, i rukomet i ugašen formira novi klub. Vaterpol ugašen formira novi klub. Mislim, dokle to tako? Stalno se ugasi stari klub. Nemamo precizne podatke. Možemo samo zdravom logikom da se rukovodimo. Jednostavno, nemamo podatke, ali je činjenica da se stalno igra tim brojkama. Fudbalski klub 25 miliona, pa se hvale Lukić i društvo da su prve godine morali da vraćaju pa ovo, pa ono, da bi se klub uopšte takmičio, pa da se kupi licenca. Pa... I odjedan put ponovo je dug 40 miliona i niko ne negira da je dug dupliran. Ta ista priča se
dešava u košarci. Što se tiče Zvezdanog sportskog društva, dogod je sekretar Ivan Todorov i dogod sedi čovjek bez ikakvog autoriteta i bez ikakvih obaveza, znači ostareli entuzijasta Pera Škundrić, znači najslabija karika u SPS-u, potpuno nevažan, minoran lik i u samoj partiji, a kamoli u širim društvenim vladajućim strukturama, od toga nema ništa. Mislim, Todorov je menjao partije, bio je SPS-ovac, pa je preživao Dosovsku revoluciju, pa se ulagivao Vlahoviću, pa kad je vidio Škundrića, opsetio se da je, ja sam onaj, znate, SPS-ovac i tako dalje, sedi tu, vegetira tamo, prodaje tu priču udbašku, pošto stalno priča, koji god sportista ode kod njega u kancelariju, ja imam svedočenje, baš 20 sportista, šeta policijsku značku i priča o službi i tako, kao da je to tajna, da je on pripadnik, ne znam, 6. ili 7. odeljenja za praćenje. Imamo nekoga na vezi, da čujemo narod. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Sale, dobro. Poštovanje, Sale. Kako se vlada? Trudimo se da budemo bolje i da budemo, eto, vedri večeras i Nova godina. Tako. Pozdravljam tebe i mog druga Deki Andžusa. Išli smo zajedno u osnovnu školu. Za Deki pričali smo onom šalu koji sam ostao dužan. Seća se on toga, je li tako, Deki? Sećam se svega, nego nikom nije ostao dužan. Starina Novak, škola ostala. Kako pa? Bio si mi u stanu, mislim. Tako je. Ali mi smo razmenili šalove nekako. U to vreme, neka Hellas Verona je bila i šta ja znam. Tako je, bravo. Mislim da ljudi ne misle da je nekom otimo šalove, nego smo se družili. Nego smo se družili i menjali neke šalovi. S tim što znam da ste vi vatreni partizanovac, onako otrovani, je li tako? Jeste, tako je. Najzad je došlo njegovih 5 minuta posle 20 godina. Da, tako je. Moram da se javim i da iskoristim tih svojih 5 minuta. Što Deki kaže, prvo bih Dekija pitao, pošto znam da je čovjek bez dlake na jeziku, da odgovori meni i slušalcima Fokus radija, zašto je otišao sa Fokus radija, iskreno, da kaže, to je prvo pitanje, a drugo pitanje je za Dekija, da li je moguće da se Avram Grant sa ovoliko negativne energije dočeka u srpskoj štampi i generalno da se potenciraju neke negativne stvari koje on uradio da ispo sa Portsmutom ili sa, ne znam, ovim i onim, a da čovek koji je... Ja sam se inače tu danas malo našalio, ako mi dopustiš, pošto u Engleskoj navijam iskreno za West Ham, pa ispo iz lige sa West Hamom i to mi je bilo jako žal, onda bi, eto, partizanovcima možda tako nešto poželo, šalu na stranu, naravno. Da, znam da bi ti poželeo, ali mislim da je to nemoguće da je u našim uslovima, a pritom znaš i zašto je ispo sa West Hamom, da su bili više finansijski problemi nego što je on bio loš trener i mislim da je to vrlo dobar potez Partizana komercijalni i koliko god da on košta će doneti samo dobro Partizanu. To si upravo. Da, bez obzira kakav je trener, a mislim da je mnogo bolji trener od svih domaćih koje mi imamo, a pritom mislim da mi i nemamo struku u ovom momentu i volio bi Deki da prokomentariš. Znači, prvo pitanje, drugo pitanje, ovo treće, struku u domaćem futbolu. Dobro, odlično pitanje. Hvala. Pozdravljam Deki. Čuli ste, gospodin Andžus, pitanja za ovo prvo, ako želite, odgovorite, a ovo dva. Zato što je otvoren i slobodan studio i zato što kolega Đukanović radi na Radio Fokusu i prva je zvezda Radio Fokusa i narod voli Radio Fokus i voli emisije koje rade i Đuka i koleginica Ksenija Vučić i mislim da je Uglješa Mrdić još tamo, pretpostavljam da jeste. Jeste, jeste. I cela ta ekipa koja je sarađivala sa mnom, mislim da je nekorektno, da bi bilo nekorektno s moje strane da objašnjavam zbog čega sam ja napustio Radio Fokus. Ja sam tamo imao sukob s jednom potpuno minornom osobom, a nisam ni ja imao toliko veliki problem. Na jedan indirektan način uvredila je mog gosta. Ta osoba, ja sam momentalno odreagovao i tom gostu sam rekao da ja više ovde ne radim. I to je donesena odluka bukvalno u roku od 2 minuta. Ne razumem da ne može da se emituje navijačka pesma Dundee Uniteda posvećena mom gostu Ivanu Golcu samo zato što je na engleskom jeziku, znači, a taj radio, naš radio bivši, mi ne emitujemo stranu muziku. Ja ne ulazim u tu odluku, ali pod stranom muzikom se ne podrazumevaju Hrvati, Muslimani, Dragojević i ekipa koji pevaju na, je li tako, srpskom jeziku. I u areni isto, da. Ali se podrazumeva engleski, nemački, francuski jezik. Pritom, politička opcija koja je zastupljena najviše na tom radiju je otvorena za ceo svet, koliko sam razumeo, i to svi znamo, i to je jedini način da ta opcija pobedi i da prođe.
za mene neshvatljivo. To što sam sada rekao i neshvatljivo je da ta pesma nije iz obesti trebala da bude puštena, nego zato da se napravi efekat emisije i da se veličina našeg gosta dodatno, kako se zove, nagradi i istakne. Znači, navijačka pesma Dundee Uniteda, navijači pevaju u slavu Ivanu Golcu, našem gostu na Radio Fokusu, samo zato što im je donao prvi kup u 100 godina istorije kluba. Međutim, ta osoba izgleda bukvalno shvatila da ne pušta se strana muzika, nije shvatila da je to navijačka pesma, pa posle nije mogao da ide ni komentator BBC-a koji urla u trenutku kad pada taj pobedonosni gol Dundee Uniteda protiv Rangersa. E onda sam ja burno reagovao i u redakciji znaju šta i kako je bilo. Imao sam razgovor i sa vlasnikom radija. Moram da kažem, jeste bio emotivan razgovor s jedne i druge strane, ali mislim da to nije problem za neku eventualnu saradnju o tom potom, ali moja lična odluka je bila u tom trenutku. Apsolutno niko nije uticao, nikakva struktura, nikakva politička, nikakav pritisak, ništa. Samo ne trpim laike u poslu i ako bih se ja eventualno vratio tamo, uslov je da ta osoba tamo više ne radi. A ne može da radi zato što nema kvalifikacije i nema znanje da radi taj posao. I nije u redu da najslušaniji radio u zemlji da se o slavu novinara koji rade otvoreni pošten posao i slušalaca okoristi jedna potpuno minorna osoba. Što se tiče Avrama Granta, to su potpuno sada roje mi se misli. Znači, različitih stvari tu ima. Sigurno da je on dobar trener. Pitanje je kako će mentalitetski da se ovde uklopi. To će biti užasno vređenje sa tribina, zato što je stranac, trener i protivnik Crvene zvezde. Nije se ovde snašao ni Zeman. Nije odmah... Je li se snašao Zenga? Mateus se nije snašao. Mateus je napravio izvanredan prodor Partizana u Ligi šampiona, ali je popio u derbiju 0-3. Pregažen je bio od Muslina. Tad je bio načet kao trener i do kraja života trenerskog se nije oporavio. Znači, Žigić se proslavio na Mateusu. Ovde pričaju o velikom Mateusu. On jeste uveo Partizan u Ligi šampiona, ali je doživio debakle u Ligi od Zvezde, izgubio je sve derbije, izgubio je titule. A pitanje šta će tu biti, sigurno da je bolji trener od Stanojevića, međutim, kažem, Stanojević je užasno veliki posao odradio Partizanu. On je mali partizanovac, ono namazan svim bojama, od malena je navijač crno-belih. Kao takav je tačno znao slabosti Zvezde, tačno je osetio strah u zvezdinim redovima, znao je mentalitet igrača, poznavao se sa zvezdinim trenerima, igračima, poznaju se po Beogradu, po kafićima, on je to bilo to iskoristio. Pitanje je kako lično sa strane, kako će ona na to da reaguje. Ja tvrdim da je on favorit, apsolutni. Mislim da je ovo prvenstvo rešeno, ali pitanje je šta će biti u tom dvomeču kupa. Mislim da Zvezda ima neku šansu tu? Ona igrački nema nikakvu šansu. Međutim, na ura, džabu i na to da je on trener stranac, može da se desi iznenađenje. Ja se samo plašim da Grant, kao iskusan lisac, neće sebi dozvoliti da se unizi, da bude gori od nekog Stanojevića i plašim se da će nakantati Zvezdu u obe utakmice, da će stručno odraditi taj posao i da će zadati konačan udarac prosinečku. Ono što ste do sada pogađali i slušajući vas i komentare, to je rezultate derbija. Prosto je neverovatno, ono polufinale kupa, prva utakmica, nije rekli ste 2-0, evo ja sam to zapamtio, bilo 2-0. Koji god dođe derbi, vi kažete i prognozirate, Zvezda nema tu šta da traži. Da li se ikada, evo, koliko godina i pratite sport i kroz istoriju, dogodilo da, recimo, Crvena zvezda koliko godina unazad ne može ni da primiriše naš pobedi Partizan i Ludilo? Pa, za mene to nije nikakvo iznenađenje, zato što je to sudar profesionalnog tima i amaterskog tima. I amaterski tim se drži do nekog nivoa utakmice. Krene srčano, isto imaju dve ruke, dve noge, isto su to momci iste visine, težine. Pogodi se po neka prečka, napravi se na brzaka dok je svežina, neka šansa. Da li ste igrali nekad protiv profesionalaca? I prvih 15 minuta vam se čini da možete. Jesu, da, kao da i... Pa upravo... Ste igrali mali futbol? Jesu, kako ne, ne. Dođu bivši igrači. Igrate ravnopravno s njima neko vreme. Kako utakmica odmiče... Tako se vama strah u kosti uliva. I sve više njihovi profesionalni potezi, pravo primanje lopte, brzo primanje lopte, precizan, pravilan šut, dolazi do izražaja. Samo čekate da zavali neku bombu i da iscepam rešu. Ne, ovo spitam zbog ovog kriterijuma dovođenja igrača u Crvenu zvezdu. Pa ne, ja vam kažem, Zvezda je tim amaterski. Ona, naročito u protekli 5-6 godina, od ere Marka Miškovića, pa preko Vesića i Lukića,
To se zaista ne zna šta su profesionalni igrači, a šta su amateri. Partizan je ekipa koja je sastavljena od profesionalnih fudbalera. Ili su iz škole fudbala, ili isluženi. Ali ih uglavnom naprave za ovo ovde, za ovu ligu. Eventualno neko iskoči, Vesavić od Manchester City ili tako negde. Ali uglavnom, eto, to je to. I ovaj Lazar Marković, koji recimo po meni biće veliki, veliki igrač. Ali ovo u Zvezdi stvarno ne znam. Gde je ta omladinska škola? Šta rade ti ljudi? Ko su ovi igrači? Kako to odjednom tako iznikne? Strašno mnogo idemo sa tema na tema. Eto, to je televizija. Znači, ne postoji način da se do ponoći objašnjava. Kažem vam, Partizan je profesionalni pogon i oni tačno znaju kada će koga da prodaju, jer tačno znaju koji su fudbalski pismeni igrači došli. I onda dođe Jovetić, to nije slučajno, pa ode. Dođe Sulemani, pa ode. Oni operu i novac i uzmu velike pare u Partizanu i prodaju igrače pre vremena, ali su stalno sigurni da dolaze profesionalni, dobro obučeni igrači. Što iz škole, što veterani, što dobar skauting imaju ovaj Falji Ramadani im to radi. Ako dođe reprezentativac Gane, centarfor, znajte da će Zvezdi da da 3-4 komada, da će da reši prvenstvo i posle dalje dode. U Zvezdi kad dođe Crnac, vi ne znate da li on čistač smeća na Bruklinskim ulicama ili je fudbaler. Ovde tačno znate kad vidite Dijaru, kad vidite Teiga, da će da reši prvenstvo. I svi ste proslavili protiv Zvezde. A Jovan Stanković je doveo Dijaru. Zvezdin igrač, kao u početku svoje menadžerske karijere, ovi u Zvezdi ga nisu razumeli, pa je otišao u Partizan. Međutim, Jovan Stanković je sada zaposlen tamo u omladinskom pogonu Zvezde i od tada se učutao i ne dolazi u ove emisije i tako dalje. Što se tiče Stefana Savića, reći ću vam, on je igrač pod ingerencijom jednog čuvenog menadžera, čoveka koji uspe u belom svetu, Zorana Stojadinović. I Zoran ga je prodao, znači, u najskuplji, najbolji tim sveta. I ovaj ima zavidnu minutažu, ali smatra da to nije dovoljno i sad treba da ide na kaljenje u Sporting iz Lisabona. Pošto Zoran Stojadinović uz Barcelonu, Manchester City i tako dalje, ima sva otvorena vrata u Portu i u Sportingu iz Lisabona. To je govorio u ovoj ovde emisiji. A inače, privatno zvezdaš, čovjek koji je spreman da bude sportski direktor Zvezde. Čovjek koji se ne bi libio da to bude. Znate kad bi Stefan Savić kao takvog Stojadinovića otišao u Partizan? Pa teško. E, to je ta priča. Znači, Zvezdini stranci ne valjaju ništa, odnosno Partizana. Škola fudbala ne valja ništa. Poneki pojedinac iskoči. To je obični igrač doveden iz Zemuna, recimo Milijaš i ostalo. Priča se o Dejanu Stankoviću, poslednji igrač koji on je pre 20 godina, mislim, proizveden. Evo se slažete, ja bih samo zamolio režiju, samo ako može, pošto smo drugačije imali redosled anketa, ali fudbalsku anketu koju smo izvršili na ulicama ovoga grada. Šta narod misli, mogu li Zvezda i Partizan da se iščupaju iz ove sadašnje krize u kojoj jesu, doduše Zvezda u daleko većoj? Ali evo, zamolio bih režiju da tu fudbalsku anketu prvu puste, a posle ćemo i onu rukometnu koju smo imali, pa evo da pogledamo da to zajednički prokomentarišemo. Da li mislite da će Zvezda i Partizan da se izvuku iz problema u kojima su? Pa, dok su ovi na vlasti, neće sasvim sigurno, jer Zvezda i Partizan, dok ne budu skroz pokradeni, neće se izvući iz ovoga. Treba da budu privatizovani, zakon o sportu ne znam da li je donešen. Znači, uslov da se Zvezda i Partizan izvuku iz ovoga je da budu privatizovani i da se spreči krađa državnih ili društvene imovine koja se radi u Zvezdi i Partizanu. Naravno, da. Da, što očigledno pokazuje moj duks, da će se izvući sigurno. Teže malo, nema tu perspektive. Sve što je mlado, odmah ode da valja, ono ostalo, ostane, ne mogu da se bore. Kada dođe zakon o privatizaciji u sportu, hoće. Pre toga ništa. Mislim da Partizan neće. Zvezda, da. Zvezda je već sama po sebi institucija, dok eto, Partizan misle će imati problema. Pogotovo ako kupe ovog trenera skupo, kako se zove, Avram Grant, jeste. Javili su mi iz Ređe da odmemo i uključenje, pa ajde to da čujemo, da ispoštujemo našeg gledalca. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje, srećna vam naša srpska nova, odmora iz Zemuna. Poštovanje. Veliki pozdrav i tebi, Vlado, i tvom gostu, mom omiljenom sportskom novinaru. Hvala. Da mu kažem da mi mnogo fale njegove emisije nedeljom u prepodnevnim časovima, jer popodne nedeljom malo ređe stižem da ga čujem i da ga odgledam. Izvolite. Lepo vas je videti, lepo vas je čuti i lepo je čuti nešto iskreno, nešto novo, bez dlake na jeziku. Samo da pitam Andjusa, apropo one priče koja je bila prošle godine o koferu punom para za Stanojevića, da se sada ponudi novom treneru, da li će prihvatiti, šta on misli o tome? Dobro, hvala. Hvala. Čuli ste, gospodin. Neko će pomisliti da smo naručili. To su sve dugogodišnji slušalci. Slušalci, damo na fokusu, da. Fokusovi. A inače, nije važno ko je gde.
Đuka je na radiju i na televiziji, ja sam na televiziji, kompenzovat ćemo to nekako, sarađivat ćemo i sve je na svom mestu. Što se tiče ovo pitanje oko kofera punog para za Stanovića? Pa, vrlo zanimljivo pitanje. Nisam baš najbolje razumeo, međutim, vidim da ih je Đurić najzad medijski zaskočio. Prvo 900.000 evra Avramu Grantu, još 450.000, 900.000 po sezoni i 450.000 premija ako uđe u Ligu šampiona, to je dokaz da je, klub stabilan i jak u odnosu na Zvezdu. Pod brojem 2, Saletu Stanoviću trebalo bi da se isplati još 450.000 evra zato što mu je raskinut ugovor godinu dana ranije, što znači da je on imao 450.000 evra godišnje. To je veliki novac, to je ozbiljna para. Ne znam koliko ima Robert Posinečki, ja mislim da je otprilike isto. Isto kao Stanović. Vi ste bili veliki kritičar Posinečkog i dalje, mislim, uslovite. Šta najviše smeta kod njega? Evo samo posljednja rečenica. Krstajiću Partizan treba da isplati 120.000 evra godišnje plate zato što je godinu dana ranije smenja. Što znači da je veliki ljubitelj Partizana Krstajić, uprko svih parama koje je zaradio u belom svetu, imao 10.000 evra direktorske plate. Prema tome, Bane Ružić kao patron tog kluba i Đurić kao njegov verni saradnik, oni su to dobro plasirali i dali su svima na znanje o čemu se radi u Partizanu. Za Garanta sam inače zaboravio da kažem da igrao finale Kupa šampiona sa Čelzijem, što nije uspjelo ni Mourinho. Znači, raspadnuti Čelzi je dobio da vodi. Klub koji je već bio, tim kome je prošao Zenit, Mourinho je vešto pobegao na vreme. I kada se činilo da ta skupina veterana razbijena odlaskom Mourinha nema šta da traži, on je došao u finale i imao je dobijen Manchester. Prvo, bio je bolji u toj finalnoj utakmici i da se John Terry nije okliznuo u penal seriji, što se jednom u životu dešava, jer je golman Manchestera, da, napustio je gol Van der Sar, prazan gol, Terry se oklizno i pogodio stativu, Chelsea bi bio prvak Evrope pod Avramom Grantom. Naravno, nije isto biti prvak Evrope sa Chelsea-em i 500 miliona funti sa Crvenom zvezdom, gde Belodedić prepliva Dunav da dođe do Marakane i tako. A Prosinečko proglasi netalentovim Blažević, pa ga Ujak dovede na zvezdu. Luda sreća bilo. Da. A što se tiče Prosinečkog, sve ovo što važi za njega kao igrača, to sve suprotno važi kao trenera. On nije trener, on to dobro zna. Ovde se prodaju priče koje nemaju veze sa fudbalom, a to je da on nikad nije pljuvao po Beogradu, kao, a to treba da umili navijače, da ga vole i da ga doživljavaju. Kako se to vezima, nas interesuje da li može da donese titul? Pa prvo, nije igrao za Crvenu zvezdu 90. godine, kad toliko voli zvezdu, nego igrao za Dinamo do kraja karijere. Drugo, odabro je hrvatsku reprezentaciju, a ne srpsku. Prema tome, mili mu je i Zagreb i Hrvatska i Dinamo Crvene zvezde, u navijačkom smislu. Ali ono što je on dao zvezdi tada, kad je dao, to ne može niko da izbriše iz istorije. I hvala mu na tome za sada. Ali 90. godine on je Dinamovac, Zagrebčanin, Hrvat, reprezentativac, Hrvatski i tako dalje. Ja sad ne vidim razlog da mu se mnogo zahvaljujem što nije pljuvao po Beogradu. Nisu pljuvali po Beogradu ni jedan hrvatski, ako ćemo sportista, možda 5-6 ekstrema. Od 1000 hrvatskih sportista. To je jedna stvar koja je prodao Goran Vesić medijima. Druga stvar, ide nečuvena laž. Da je on, to je u startu laž, da su naseli neki poznati ljudi s kojim se ja družim i tako dalje, da je on kao bio pravi trener ove hrvatske reprezentacije što je počela da igra modern futbol, a da je on kao Biliću skautirao i sastavljao tim. Da podsjetim, dok je Prosinečki bio u stručnom štabu Hrvata, oni se nisu plasirali nigde. Sada bez Prosinečkog su otišli na evropsko prvenstvo. Znači, sada nije skautirao tim Biliću, pošto godinu i po dana je u Beogradu. To su nečuvene laži, pritom nigde nije radio. Nijedan tim samostalno nije vodio. I treba da ga je sramota što je se pristao. Zanimljivi su mi tekstovi kako hoće Dinamo da mu da 700.000 evra ili milijuna evra. To su laži Vesićeve koje se plasiraju preko novina koje kontroliše Demokratska stranka i Vesićev prijatelj Đilas, Radujko i ekipa. To uglavnom ide preko kurira, preko presa. U presu imaju nekog Vučkovića, izbjeglicu iz Knina koji je na platnom spisku Zvezde. Imaju istog takvog u kuriru, taj mali Radončić. Oni plasiraju sve što im se pošalje. Sve što im šalje u Miki Antonijević, savjetnik Lukićev za medije, samozvani major Udbe i ovaj Goran Vesić, oni to plasiraju. Znači, da zemlja nije okrugla, oni bi to napisali. Stalno lažu Zvezdine navijače u krug. Evo, sad je ponovo obnovljen tim, svetla budućnost. To je ta priča. Nalaze opravdanje za svaki izgubljeni derbi. U oči derbija prete Partizanu kako izgubi od Partizana sutradan. Promašili smo penal, nesrećno smo primili gol. Jednu stvar mora da čestitate Crvenoj zvezdi u momentu, to je neverovatan besomučni marketing. To je nešto neviđeno.
određeno. Od retro adresova do ne znam čega. To, svega ima, samo rezultata nema. To nisam nigde vidio više. To će Zvezdu upravo da ubije. Taj uspešan marketing će da je zavara do kraja. Ona će umreti sa tim uspešnim marketingom. Jer taj uspešan marketing služi Goranu Vesiću da ostane u klubu. A taj uspešan marketing obiće se o glavu u samoj Crvenoj zvezdi. Nikada neće da ima tim i nikada neće Partizan da ugrozi na domaćem tlu. A dolazi će 15-20 hiljada fanatika na severu. Niko neće dolaziti na istočnu i zapadnu tribinu, ozbiljan svet, razume šta ja pričam. Ali će oni uvijek imati 15.000 navijača više od Partizana, što je zaista, mislim, fenomen u ovim uslovima. Pa to je jedino što je ostalo Crvene zvezde. Jeste, imaće više navijača na strani nego Partizan kod kuće i kroz tu priču Zvezda će polako da izgubi ono najosnovnije, a to je prefiks najtrofejnije kluba. To se desilo u košarci. Statistika je nemilosrdna, iako se brkaju babe i žabe, brkaju se čuveni fudbalski šampionati sa ovim manje važnim, gde je naša liga zvanično na 40. mestu u Evropi, ako uopšte i to neko tretira. Ako je uopšte merodavno i to istraživanje. S tim da je Partizan 110. klub na svetu po nekoj međunarodnoj listi, Zvezda 217. Već, ona je već, ako ste primetili, uzmite unazad 20 godina od Barija, od 95. recimo. Zvezda je stalno 50, 60, 100 mesta iza Partizana na tim nekim zbirnim tabelama. Ne možete vi 15 godina da budete iza svog najvećeg rivala na tim zbirnim tabelama, mada se u fudbalu računaju trofeji, a i trofeje Partizan ima, i da stalno pričate o 91. godini. Partizanovci smatraju da su sve titule validne, sledeće godine osvajaju 25. titulu, izjednačavaju se sa Zvezdom u broju titula, ne mogu da dostignu kup šampiona, oni su, nažalost, njihovo finale izgubili 66. godine i to ne mogu da prežale. Nikad nisu igrali finale kupa UEFA, i nikad, naravno, nisu bili evropski i svetski prvaci, ne mogu da stignu razliku u kup pobedama. I to je zanimljivo. 90. godina Zvezda je gubila prvenstva, ali kupove redovno osvajala i to nije mali podvig u tim tadašnjim uslovima. I teško da mogu da stignu međusobno skoro u pobedama, osim ako se ovako ne nastavi. Međutim, Partizan će ih prestigne u najvažnijem segmentu. Za propagandu govorim, ne? Ja ove titule ne priznajem, ali one postoje, one će se pisati. Statistika. Čim Partizan bude prestigao Zvezdu broju titula, svi Partizanovi novinari u medijima napisat će Partizan je od danas najtrofejniji srpski klub. To će biti zvaničan naslov. Partizan najzad sustigao Zvezdu. Na naslov, posle 60 godina jurnjave, Partizan je prestigao Zvezdu. I ta priča će da kao grudva da se dalje širi. Imamo nekog na vezi. Dobro veče. Halo, da li se čujemo? Dobro veče. Izvolite. Goran je ovde na telefonu. Pozdrav vama i vašem kolegi Dejanu. Hvala, izvolite. Evo ovako, bivši sam, neću u politiku da učestvujem, inače ću vam dosađivati i dosadit ću vam na kraju mnogo, čini mi se. Dopade mi se vaše emisije, tako da, evo ovako, ja sam inače fudbalski profesionalac bivši, pa navijač sam Partizana, naravno i bio sam igrač Partizana i ovako daću mi malo vremena da prokomentarišem ove poteze predsjednika Đurića i... Samo izvolite, ali ajte da zaista budemo kratki. Onako. Evo, ja ću probati, naravno, imat ćete malo strpljenja, nadam se, obzirom kažem da sam probio led večera. Evo, izvolite, krećemo. Tako da, evo, ovako. Čini mi se da je ovo bilo za očekivati da će predsjednik Đurić da uradi ovaj potez, da će dovesti jedno veliko ime. Njemu u ovom trenutku je trebao jedan veliki trener. Sad, da li je to Avram Grant, da li je to trebao da bude Lothar Matthäus ili neko treći, nije ni bitno. Međutim, čini mi se da kolega vaš Dejan Andžus, čini mi se da, pažljivo sam slušao, mislim da je mnogo rano donositi neke zaključke da li Avram Grant neko pravo rješenje za Partizan. I ovde je bio i Reber trener, pričali su se priče, bajke, on će ovo, on će ono, sa Hertom je ušao u Ligu šampiona, ovde je doživao takav debakal, da ne pričamo o Zemanu, znate. Tako da je ovde dosta jedna specifična fudbalska sredina, naša liga uopšte i čini mi se da je to sve tako rano. Samo da spitam, evo, složit ćete se samo jednu stvar, njemu je već upisana titula u našem prvenstvu, te 10 bodova teško je stići. Da vam kažem nešto, sve to stoji, da vam kažem nešto, ali kad se bude završilo, kad se bude teoretski obezbedila titula, onda ćemo moći da pričamo. Pa dobro, to sad... Ja bi ipak malo bio obazriviji, znate. Hvala vam, evo, ali tu se nekako zustimo, mislim, 10 bodova, to je sam Rambo Petković, na primjer, koji eto nam šalje ovako igrače nekad u Zvezdu. Šta kaže Rambo, baš me zanima? Pa ne, mora da kaže da je u našoj ligi 10 bodova, prosto nedostižno. Nije to pričao dok je slao ove svoje Flamenga preko agencije svoga brata Bobana Petkovića. Ali mi interesuju stvarno ti igrači, kako tu dođu u Zvezdu? Pa Rambo je rekao prošlo leto da šalje vrhunske igrače Zvezdi, sad ne razumem Ramba šta priča.
Da li ima negde u belom svetu? Darko Kovačić je izražavao potpunu podršku ovima u rukovodstvu i kaže, kao i sve zvezdaše, boli me dominacija Partizana, pre neki dan daje izjavu. Treba da je sramota. I Darka Kovačevića, koji je Alfa i Omega Olimpijakosu, i Ramba Petkovića, što lažu i mažu zvezdine navijače i podržavaju Vesića, Lukića, Prosinečkog, Raju Božovića. Moram priznati da nigde nisam video primer sledeći. Đoleta Stefanovića. Imate tim na početku sezone. I kažete, to je sjajan tim, Prosinečki nam je pričao da je to izvanredan tim. Odjednom, na polu sezoni, sve se promeni, ne valja to ništa, izbacuje ih iz ekipe, ceo tim se menja, rekonstruiši i pravi se nešto novo i kao to je sad naša budućnost. Volim malo da nam objasnite gde to ima, da li ste videli takav primjer. Zvezda je već drugi ili treći put da 15 igrača promeni u polu sezoni. Dobro mi je koncipirano pitanje, ali sve zaslužuje obiman odgovor. Prvo, ovaj gledalac, pozdravljam ga, vidi se da zna fudbal. Mislim, ja nisam rekao da će Grand da ima 100-stotni uspeh, rekao sam koji problemi mogu da budu. Kao stranac itd. nabrajao sam, da se ne ponavljam. Međutim, kao trener, Grand je bolji i priznatiji trener i od Mateusa, i od Rebera, i od svega što je gospodin spomenuo. Grand je nivo trenera Zenge, a možda čak bolji od Zenge. Jer Zenga je imao uspeha u rumunskom futbalu, prvak je bio sa Steauom, a sad se vidi da Steaua teško može da dolazi do titula od silnih rivala u rumunskom futbalu. I Zenga je sa Sampdorijom došao do 5-6 mesta. I sa Katanijom došao do 5-6 mesta i nije veliki trener, ali je to dobar rezultat za ozbiljan svetski futbal. Grant je, zaboravio sam detalj, jeste ispao sa West Hamom i Portsmoutom. On je gledalac i upravo. Međutim, on je Portsmout preuzeo kao gotovu ekipu. Portsmouth je već bio izgubljen, ali da li znate da je sa Portsmouthom došao do finala engleskog kupa? Jeste, tačno, FA Cup igru. Što se tiče ovog vašeg sad pitanja, to zavaravanje, leto, prelazni rok i tako je, Prosinečki pokazuje jedan amoral i nemoral, što me čudi od njega kao bivšeg velikog igrača, a to je da sebe štiti i da žrtvuje sve oko sebe, a to su prvi igrači. Još pretprošle zime je masno slagao kad je rekao da je ekipa sasvim dobra, da je zadovoljan igračkim kadrom, kad su krenule nenameštene pripreme i one silne pobede u Crnoj Gori. Obećavao je makar jedan trofej i sigurno je pobeda nad Partizanom. Pretpostavljao se da to bude alibi, takmičenje, kup. Kad to nije uspeo, leto smo slušali celu novu priču sa istim pričama, a ja sam tada rekao da će da izgubi titulu na polu sezoni, ako se sećate, sarađivali smo na radiju. Sad kad je to izgubio, on sada ponovo sebe brani, jer zna da ga Vesić i ovi štite, jer ako njega srube, najzad su srubili i sebe. Pošto zna da oni zavise od njega, njemu ne pada na pamet da demisionira, a naći će se dežuran krivac, našao se u Adžiću i našao se u igračima. I sada je, shvatate, kad je video da njega ne mogu da oteraju, onda je on našao rešenje da opravda sebe kao trenera, kao ipak je tanak igrački kadar. Ja vam tvrdim, dovedite mu Zidana i Mateusa, neće ništa da radi. Evo sad su mu doveli ove igrače. Obratite pažnju na proleće šta će da radi. Počeo je ovo prvenstvo sa pričom da Zvezda ne znam koliko godina kao uklad klub nije pobedila prvo kolo. Otišao je u Suboticu i izgubio 2-0. I to bez problema. Da ne pričam šta je bilo s Kragujevcom. Da ne pričam kako je upisao bodove protiv Vojvodine. Kao ipak je razlika 7 bodova, nema veze što je prazan stadion, bit će razlika 7, ali Vojvodinu pobeđujemo. Kao miš se učuto, Vojvodina ga je lakše dobila nego Partizan, 2-0 je bila ubedljivija pobjeda, jer Zvezda je protiv Partizana i penal promašila. Protiv Vojvodine nisu znali kako se zovu, niti voljnog momenta, niti taktike, niti trčanja, ništa. I on dolazi na konferenciju štampu mrtav hladan i kao, pa dobro, 10 razlike, on će malo da razmisli šta da radi. I stalno ide u Barcelonu, u taj svoj stan. I stalno Goran Vesić laže po novinama da on u stvari obilazi Gvardiolu, koji ga se to seća iz igračkih dana i da on stalno nešto dovodi nekog iz Barcelone. Znate li vi zašto on sad bio na derbiju Espanjol-Barcelona? Koja je logika? Vidimo da nikog neće dovoditi. Išao je da uživa. Prvo, on je kao ličnost u sferi dovođenja i odvođenja igrača minoran. Taj posao radi u Španiji Zoran Stojedinović. I da ste otišli kod Zorana Stojedinovića, onda bi on otišao kod čoveka koji je stvorio modernu Barcelonu, Jose Maria Minguella, najčuveniji menadžer u Španiji, čovjek koji je srubio vladavinu Real Madrida, čovjek koji je Barceloni doveo Maradonu, Ronalda, Rivalda i tako dalje, najčuveniji menadžer katalonski i španskog fudbala u istoriji koji deli kancelariju sa Stojedinovićem, pa bi mu Zoran Stojedinović rekao, gospodine Minguella, pošto sarađujemo 20 godina Crvenoj zvezdi, treba to i to, pa biste videli kakvi bi igrači iz Barcelone, Espanjola i još njihovih filijala
Salamanke, Lagronjesi, Saragose došli u Zvezdu. A zanimljiv mi je taj marketing, te salate, te Božići, pa sad neki napadač Juventusa, pa te idemo ukratko po nekog igrača. Ukratko neće dovesti nikog iz Barcelona. Pa to je, odakle bre te ideje, fascinantne te... Da, oni su skloni izmišljenju. Znači ja kod Prosinečkog primećujem crtu Vesićevsku. Apsolutno izmisli. Znači probudi se ujutru, izmisli događaj, stvori sliku u glavi da će to da radi i to plasira. Znači, odakle mu ideja da će da dovede nekog iz Barcelone, već godinu i po dana dovodi, niti se bavi tim poslom, niti ovlašćeno lice. Pa te kondicioni trener iz Barcelone dolazi, on će pripremi ekipu, pa stalno imamo tu neku... Onda dođe Zirojević koji je bolji od toga iz Barcelone, pa na kraju Zirojević ne valja i tako dalje. A prethodno je oteran odličan kondicioni trener Bata Radulović. A da ne pričam o salatama Božića, pazite, Slovan iz Bratislave eliminiše Zvezdu. Zvezda odigra 1-1 u Bratislavi. U momentu kada je češki reprezentativac, veteran, sad mi je stao mozak kako se zove, glavni igrač odbrane, dobio crveni karton, raspao se Slovan. I Zvezda je maltene došla u poziciju da preokrene rezultat. Salata je potpuno nevažan u odbrani u timu Slovana u tom trenutku. Taj drugi tip, taj Čeh, vrhunski igrač, reprezentativac, nosi celu odbranu. I ja razgovaram sa bivšim zvezdnim igračima koji su bili odbrani igrači i kažu, jesi primetio kako je tip odigrao, taj, do crvenog kartona. Taj Slovan je beznačajan. Te godine nije prvak ni u slovačkom futbalu. Žilina je prvak ili neko takav. Taj Slovan dalje, sledeće kolo više nije prošao. Oni šest meseci kasnije, kao da je Slovan Real Madrid iz šešira izlače Salatu i Božića kao spasioce Zvezde. Prvo, Salata, nevažan igrač odbrani Slovana, dobar igrač, ali nije ključan. A taj Božić bio na klupi ili je igrao samo jednu utakmicu od dve. Ja vas podsjećam, ja sadržim te teze da je ovo propast Crvene Zvezde, već čita marketing, neodoljivo podsjeća na propast Srbije. I ovo što se sad radi u Srbiji, ovakvi besomučni marketing i gospodina Đilasa i svega. Ali ovo je nekako preslikano u Crvenoj Zvezdi. Sa stanovišta katastrofe, da, ali sa stanovišta nekog vezivnog tkiva u priči, ja u tu priču ne verujem. Znači, ne mislim vezano, nego simbolika... Simbolika, da, propala Srbija, propala Zvezda. Međutim... I način kako propada. Međutim, nije propao Partizan. Mislim, pogledajte u Košarci, pogledajte Vujošević. Samo kažem, način kako propada jedno i drugo. Potpuno jednako. Ne, ali kako hoću da vam kažem, da probam da uprostim. Stalno ide teza o alibi igrača i prevaranata u Zvezdi. Kako ništa ne urade u ozbiljnim sportima, fudbal, košarka, rukomet, da ne pričamo o vaterpolu i hokeju, osim odbojke. Ženske odbojke, gde ne postoji već ti derbi. Muška odbojka već nije takva priča. Evo opet vidim da je Zvezda ispala u kupu. U odbojci jest. Kako ništa ne urade i kako Partizan dominira, oni odmah pokrenu ovu priču. O teoriji zavere, neko radi proti Srbije, pa radi proti Zvezde. Pa dolazite u paradoksnu situaciju da upravo strukture dovedene 2000. godine iz Demokratske stranke i ovaj novokomponovani pro-demokratske stranke SPS, da oni pričaju o zaveri... A oni vladaju. Pa pričali su 90. godina suprotnu priču naspram SPS-a i radikala, kao smejali su se tome. Kako oni nemaju uspeha u Zvezdinom sportskom društvu, oni tu priču retroaktivno vraćaju iz 90. godina i... prebacuju tu tezu, tu radikalsku SPS-ovsku tezu, ali sada u ruhu Demokratske stranke koja se ubaštrala u sportsko društvo Crna Zvezda, plasiraju tu tezu o zaveri protiv Zvezde. Shvatate, oni su nosioci režima, a pričaju da neko radi protiv Zvezde u režimu gde su oni nosioci. A s druge strane, Partizan ima sreće da oni masovno nisu ušli u taj klub. I s lakoćom je demokratske revolucionare Partizanova esencija pobedila od 2000. godine. To su stari partizanovci, oni su uglavnom bili komunisti, SPS-ovci i tako dalje. Oni su preživjeli revoluciju. Dugo godina se drže, 30 godina se kumuju, žene udaju i tako dalje između sebe i upravljaju Partizanom. I oni su iskoristili ove šalabajzere i folirante iz Demokratske stranke koji su grunuli u Crvenu Zvezdu. Ja vam tvrdim, recimo, da je Vesić ovako došao na ulaz u Partizan i kaže, ja hoću u klubu, oni ga uhapsili. 100%. Ne bi bio uhapšen, dobio bi cipelu u zadnjicu. Znate, znači, neko bi ga i šutirao, onaj portir, ako bi bio mnogo bezobrazan, vratio bi ga sa ulaza. On je u Crvenu Zvezdu došao tako što je vjerojatno okrenuo svog druga Šutanovca, pa s kojim je on dobar, pa je ovaj okrenuo Vlahović i tako se ubaštru u Zvezdu. Pa pošto zna da je omražen i neomiljen u širim masama zbog neuspeha košarkaškog, a inače je nepoznat široj javnosti, on je uvijek delovao iz senke kao neki paraudbaš, Đinđićev, on je isturio ovoga propalog fudbalera,
On 20 godina ništa nije zaradio u fudbalu. On je pre 20 godina prekinuo karijeru u Panioniosu, ne znam ja gde, posle Meca. 20 godina je glumio nekog buntovnika, pričamo o Lukiću, koji ima obe priče. Jedan dan je mitraljezac koji se vratio da okončuje karijeru da bi na čelu sa Slobodanom Miloševićem odbranio zemlju od NATO agresora. Drugi dan je verni sluga Demokratske stranke, čak njihov koalicioni partner u toj opštini. U Sopotu. Imamo nekog na vezi. Dobro veče. Halo. Dobro veče. Izvolite. Pozdrav iz Kraljeva. Ovde pozdrav za Kraljevo. I želim vam srećno novogodišnje veče. Tako. Hvala, svako dobro. I emisija je izuzetno interesantna. I gost izuzetno dobro poznaje i sport i futbal, futbal pre svega. Vidim po njemu. A zato me čude par nekih situacija koje bih naglasio, neću da dužim. Ako već tako sve poznaje, sve te zvezdine rezultate i padove i uspone, u jednom momentu je rekao da ne priznaje nekakve naslove posle. Ne znam kao koji datum mu je reper. Od kad ne priznaje naslove? Dobro. To je pod jedan. Od kad prestaje po njemu, kao da njega neko pita kad se priznaje. A ako je to tako, svako prvenstvo u kome učestvuju Crvena zvezda i Partizan je državno prvenstvo. Dobro, ja, evo... Nikada zvezda nije izostala iz prvenstva, pa da bi moglo biti... Jel to pitanje ili imate još neko? Pa, pitanje... Evo, dobro, evo, tu je kolega Anđus da odgovori. Izvolite, imate neki reper gde se onako tu ograničavate, gde kažete ovde prestaje? Čovjek je 99% u pravu i zapravo je potvrdio sve moje teze. Ali onaj 1% što je vatreni partizanovac ne daje mu mogućnost da bude do kraja objektivan. Znači, ja sam upravo neko koji govori da će se zvanično računati to da je Partizan najtrofejniji klub isto kao u košarci i u fudbalu. Ja sam neko ko navlači gnev zvezdnih navijača na sebe zbog te teze. Ja to radim 3 godine. Ja pričam da su te titule važne. Ali sam isto tako neko ko je duboko svestan da one u igračkom smislu nemaju vrednost kao titule iz vremena kad smo imali jednu od 5 najjačih fudbalskih liga u Evropi. Evrope, najjaču košarkašku ligu Evrope, najjaču vaterpolu ligu Evrope, najjaču rukometnu ligu Evrope. To malo ljudi zna. I nikakvu odbojkašku ligu. Znači, u to vreme. Znači, ova 4 sporta, fudbalska liga, 5. u Evropi, a ove 3 najjače. Prema tome, ja sam krajnje tu objektivan i ne vidim u čemu smo se mimo išli. A čak i da greši, mislim, niko nije savršen. Znači, moja je teza da će se te titule računati, ali isto tako jasno kao dan da vi kao partizanovac ne možete da objektivno sagledate da one zaista nemaju objektivno nekadašnju kvalitativnu vrednost. I pitate me od kada to računam. Pa evo recimo računam od raspada SFRJ, a pogotovo od raspada i ono malo SRJ, znači Crne Gore i Srbije. Otkad je ova liga BSK, Borča i ovo pogotovo i proteklih 5 godina. Ajmo sad... Tako da ne računam ni zvezdine titule kao ni Partizanove. E sad, jedno veoma važno takmičenje, to je Evropsko prvenstvo u rukometu, kreće u nedelju. Ajde da pogledamo šta naši građani očekuju od naše reprezentacije na tom Evropskom prvenstvu. Šta očekujete od naših rukometaša na ovom Evropskom prvenstvu? Pa očekujem da se ne obrukaju, to bi osnovno bilo. A inače, mislim da nisu u stanju da uzmu medalju. Pa da pobede. Ništa. Nisam zainteresovan. Potpuno realno bi očekivao barem finale. Pa nisam baš toliko toku. Ali obzirom da uvek lepo igraju, borit će se valjda. Očekujem pobedu. Šta drugo? Volao bi neki dobar uspeh. Makar, ne znam, prva tri, ipak smo domaćini. Da ne bude ko sa košarkašima 2005. Optimisti smo zato što su se lepo spremili. Pripremne utakmice su bile dobre, tako da očekujemo dobar rezultat. Čuli ste šta kažu građani, gospodin Anđus, i lično ja se plašim da nećemo nešto mnogo da uradimo na tom evropskom prvenstvu, mada publika je tu, naša domaći je teren, džabu, sistem. Vi ste odličan poznavalac rukometa, to ste i pratili kroz svoju novinarsku karijeru, fudbal, rukomet i hokej, to mnogi ne znaju. Hvala, tako je bilo. Tako je nekada bilo. Šta vi očekujete od ovog evropskog prvenstva? Šta vi možete da uradimo objektivno? Prvo malo da se osvrnemo na ovu anketu. A i prethodnom gledalcu sam isto ostao dužan na jedan odgovor na pitanje o validnosti tih titula. To vidimo kakvi su rezultati u Evropi. Znači, potpuno je besmisleno da upoređujemo ozbiljne titule do 1991. godine u Velike Jugoslavije, zaista s ovim skraćenim titulama. Ali njegova teza je ispravna od prethodnog gledalca, a to je što se zvezda takmiči ako nisu važne. I to je tačno. Što pričaju o rekonstrukciji tima, o prelaznim rokovima, pošto nije važno, vi se ukinite, nemojte da igrate u ligu, zamrznite se i čekajte
obnovu one Jugoslavije, pa onda nastavite takmičenje. Znači, nemojte da učestvujete ni u fudbalskom, ni u košarkaškom takmičenju, niti nemojte da živite od Crvene zvezde, Vesić i društvo. Nemojte da prodajete igrače, nemojte svojim ženama da punite džepove pa da one letuju na Devičanskim ostrovima, kad to nije važno. Što se tiče rukometa, ja sam krajnji skeptik, neću da ih malerišem. Vi ste imali danas dobru emisiju u radijsku, gde je gost bio Predrag Perunićić, a meni će u nedelju da dođe jedan od tri najvećih igrača u istoriji svetskog rukometa, Jovica Cvetković, koji ne samo da je veliki igrač, nego je dokazano i veliki trener, izvanredan trener. U nekoj najavi te emisije razgovarali smo, poklapaju nas je mišljenja. Savez užasno loše radi, Velibor Marjanović, Velimir Marjanović, predsednik Saveza, Velibor ili Velimir policajac koji je bio Koštunicin pa je prešao u Demokratsku stranku, hitno mora da bude smenjen. On se poigrao sa rukometnom našim, sa reprezentacijom. Reprezentacija ova koja igra, nju je stvorio Jovica Cvetković, to ćete, pretpostavljam da će Cvele to da u nedelju govori o tome ako bude hteo. Marjanović je iskoristio situaciju da je Cvele digao tu reprezentaciju, znači po ukidanju, po nestanju Srbije i Crne Gore, da je gro reprezentacije prešao da igra za Crnu Goru, faktički nije bilo ničega, jedna gola ledina. Smatrao je da je dovoljno ojačao, iskoristio je Jovicu i onda je doveo Hasan Efendića, onda ovog Vukovića, upropastio je tu generaciju, ona se polako dizala. To je bila Zvezda koju je Cvetković stvorio 2003. godine, pojačana Partizanom, nekoliko gastarbajtera i jedna izvanredna mlada reprezentacija koja je osvojila na mediteranskim igrama zlato. I u sadejstvu te dve, a inače u finalu mediteranskih igara pobedila je Francuze, ove sadašnje šampione, 25-20. Jer ti Francuzi iz 2006. su, ovi Francuzi... A ti Slovenci za najveće favorite budu sad Hrvatske? Oni su uzeli četiri uzastopna takmičenja, olimpijske igre, dva svetska prvenstva i evropsko prvenstvo, četiri zlata u nizu. To je ta generacija koju su ti naši pobedili. Oni su umeđu vremenu stagnirali, uvukla im se nesigurnost. To je tim koji je trebao da puca na zlato na svakom takmičenju. On je zapao u proseku sivilo, nisu napredovali, oni su sad silazna putanja. To je taj tim. Ajde sad ovako, da odete u kladionicu, šta je prva tri mesta, ko osvaja i gde smo mi, šta nama prognozirate? Što se tiče kladionica, vi znate da idemo samo tako u meridijan. Ja ne volim kladionice gde su polukrimosi, da je zagušljivo, nego da mi sve deluje na čistotu, na restoran, da je ljubazno osoblje i zato sam odabrao tu kladionicu, pričam o Meridijanu, isto ko što biram kafane i kafiće u kojima sedim, ne mogu svuda da sedim. A imali smo i neprijatnih situacija, bili ste svedoci, jer ljudi prepoznaju pa i različito reaguju. Po meni nema govora da se osvoji medalja, po meni nema govora da se uđe u polufinale, što je uslov da se borite za medalju. Zavisi kako se bude žreb križao, pa da eventualno se dođe u neku osminu finala, pa na publiku da se ide u četvrtfinale. Da se kojim slučajem prvenstvo održava u bilo kojoj zemlji Evrope i sveta, ništa ne bi uradili, ne bi grupu prošli. Ovako moguće da će proći grupu, nisam siguran. Poljaci su recimo prvi rival, izuzetna ekipa, ali dolaze bez 4-5 odličnih igrača. Bez jednog od najboljih golmana sveta dolaze, bez Šmala. Povređen je srednji bek Rosinski, ali je tu ekipa i dalje su na braća Lijevski, Bijelecki i tako dalje. Drugo, mi imamo samo 5-6 igrača i zavaravamo se, kao Momir Ilić, Vujin i ostalo. Međutim, vi od 14 igrača zapravo imate 4 ili 5 igrača i najbolji igrač je golman Stanić. Ekipa igra loše, igra dekadentno. Vuković nije veliki trener, Savez je u raspadu, klubovi su nam odavno loši, baza igračka ne postoji. Reprezentacija, kad je Cvele vodio, on se bunio protiv toga, gastarbajteri dolaze dva puta godišnje, puštaju klubovi dva puta po 7 dana. To je nemoguće napraviti veliki tim. Ja pretpostavljam da je Vuković mnogo tolerantniji u razgovorima sa Savezom nego Cvele. Cvele je preki, težak čovek, ima principe. A prva tri mesta, kako biste porezali, prema što uključimo gledaca, prva tri mesta? Da ne, šta ja znam. Francuzi su najviše svoje. Pa mislim, oni su favoriti. Francuzi, Danci, Francuzi, Danci, Rusi su jaki, to su i čehovski medvedi, zapravo i ekipa reprezentacija, to je bivši CSKA. Španija. Šveđani, po meni su Šveđani izuzetno dobra reprezentacija posle dugo godina. S njima možda možemo da igramo kad se ukrštamo. Ne verujem. Ne, kad se ukrštamo, u ukrštanju, da. Pa pazite, na desnom beku je Kim Anderson, levoruki iz Kila. Kapiten Kila, Markus Alm je pivotman. Imaju ne dva,
nego su mogli da biru 8 golmana imaju u Španskoj i Nemačkoj ligi. Pogledajte švedske golmane od Hamburgera pa nadalje. Pogledajte kakva su krila. Da uključimo, šta, da vidimo što kaže narod. Dobro veče. Halo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Poštovanje. Da li se čujemo? Čujemo se odlično. Okej, okej. Sad, ja sam se uključio radi fudbala, ali krenuli ste sa rukometom. Kažite. Sviče rukometa, daj Bože da budemo među prvih 10. Pa dobro. Da igra se kod nas. To je evidentno. A se uključio radi fudbala jer mi nešto govori da je poenta da sve to skupa košta i Zvezda i Partizan 1 dolar. U kom smislu? Pa mislim da se obezvredi do 1 dolara. E, to ste možda u pravu, ali evo... Ne, ne možda, nego sam sigurno u pravu, jer je poenta unerediti jedne i drugi, je li tako? Evo, hvala vam na ovome. Možda možemo i to da prokomentarišemo. Zvezda nema šta se više uneredi, uneredili su skroz. Partizanu za naše uslove jeste dominantan, ali kad izđe u Evropu ne liči nešto, od Šamroka ispadno, mislim, to je onda neozbiljna ekipa, to, i tu se vidi to. Da li zaista neko namerno želi da obezvredi do kraja, pa da, ne znam, kupi za bagatelu? Čemu se radi? Mi to ne možemo da znamo. Međutim, mi smo zemlja Srbija. Znači, mi nismo ni Danska, ni Švajcarska, ni Britanija, ni uređeno društvo. Ja sam jako skeptičan prema političkim strukturama ove zemlje. Mi smo manje više se među sebe svi poznajemo u ovom gradu po 20 i više godina. Tako da, teško je to sad reći. Neki hoće da preuzmu klub za 1 dolar, neki tajkuni, misteriozni, zaista ne znamo. Ono što mene buni u celoj toj priči, niti znam šta će biti kad ovi odu iz uprave Zvezde Partizana i kad ovi neki drugi dođu, šta će biti, jednostavno ne znam. Nema plana nikakvog. I ne znam i vrlo sam skeptičan zbog 1001 razloga. A što se tiče ko će da... Ja prvo uopšte ne znam u ovom novom zakonu kako je to regulisano. Pročitano je na brzaka u svim medijima da su Zvezda Partizan i Vojvodina, pričamo o fudbalu, Zvezda Partizan i Vojvodina, da su proglašeni za nacionalno dobro, što znači da se ne mogu kupiti. Ne mogu se preimenovati. Znači, ne možete da kupite Marakanu pa da napravite tu stambeni blok i tako. To je zaštićeno... To je zakon o 420 člana, neviđen zakon. Ali isto tako nije jasno šta su oni sada. Da li su oni akcionarsko društvo, u kom obimu država kontroliše klub, opština, grad, ministarstvo sporta, koji organ države je... Ko je vlasnik, bre? Ko je vlasnik i koji su to akcionari, mislim. Jer ako to tumačimo na način koji Vesić tumači, da ako neko uplati 1000 dinara članarine, pa ta neki glasaju, može da glasa, to da. Nema veze sa Realom i Barcelonom, jer mislim, 1000 puta smo rekli da bi bio kandidat za predsjednika Barcelone, on mora da uloži svojih 50 miliona evra, da zagarantovano kaže, da pokaže rukom da to ima, i kada on dođe u klub da će biti u kasi, da obeća 3-4 vrhunska igrača svetska kalibra u startu da će da dovede i onda ulazi u utakmicu protiv kandidata. Po kojim kriterijima i na osnovu čega se ovi ljudi biraju u klubu? Čiji su oni izaslanici? Da li su oni izaslanici grupe građana ili države? Šta je Saša Antić u klubu kadar SPS-a kao potpredsjednik kluba? Šta je Goran Vesić kao sada nebitan član Demokratske stranke u klubu? Ko je njega poslao? Da li ga je država poslala u Crvenu zvezdu ili je on kao bandit i parapolitičar, pseudopolitičar ušao u klub? Shvatate, kako su ušli Vesić i Antić? Zbog čega ne možete vi? Probajte večeras da uđete. Kažete, poću ja da uđem isto kao Saša Antić. Znači, očigledno neke političke strukture ih plasiraju, ali na osnovu kog kriterijuma? Na osnovu kog kriterijuma dođe Bane Ružić u Partizan da bude potpredsjednik, a vašem klubu pošalju potpuno nebitnog Sašu Antića? Očigledno kadrovišu te političke strukture, ali mi ne znamo gde se to dešava, gde se taj sastanak odigrao, pa je zapisano i rečeno, e, ti ćeš ići u Zvezdu, ti u Partizan. Mislim, koji su to kružoci, kulari? Jedna stvar je bukvalno za kraj, kad smo kod Crvene zvezde, njene legende, bez obzira šta god nešto misli o njima, ali oni nema ih u Crvenoj zvezdi. Ja ne vidim tamo ni jednoga od tih legendi kluba da dođe da gleda utakmicu. Prosto neverovatno, to se nikad nije događalo. Jedan komentar na to. Pravo, apsurdna je stvarno situacija. Kada su došli Lukić i Vesić, bilo je najava da oni, da Lukić pogotovo, kao da su oni kandidati upravo veterana kluba i tako dalje. Vremeno je to počelo da jenjava, iže, pa na iže i na kraju vi ne vidite tu asove. Bilo je u startu... Evo, proslavlja se Bari, nema nikog iz Bari, sem Vasilevića. To je kulminacija. U startu Dule Savić i neki su odbili tu saradnju. Saradnju s njima na jedan čudan način je prihvatio Dragan Džajić, pozivajući se na varijantu da eto on dolazi u Crvenu zvezdu kogoda je rukovodstvo.
I oni su to koristili da pokažu da je Džajić s njima. I sve vreme su se pokrivali Džajićem, na kraju su pokazali šta iskreno misle o Draganu Džajiću. Otpadao je Dika Stojanović, Siniša Mihajlović, nije pojavio. Pižon, transmenjen. Da, otkad nije trener, a isto tako, ali ćuti, ne govori. Treba da ga je sramota. Znači, oterali su ga, nikad nije progovorio o tome zbog čega i šta. I posle se zaposlio kod Toleta Karadžića. Što se tiče ovo, pa onda, pa Jugović se tu kao motao, pa, isto, njega pa ga ne, i tako dalje. Na kraju je došla proslava Barija, gde je došao samo jedan, došla su dvojica igrača. Jedan je trener, drugi je službeno zaposlen u klubu, kao zamenik sportskog direktora Vasiljević. I da njegova sramota bude veća, otpušten mu je šef, Adžić. Što nisi ti otišao sa Adžićem, ti si mu zamjenik. Ovo su naravno sve teme koje su se ovako tek otvorile. Mi smo bukvalno došli do kraja i do sledovne vesti. Ja mogu samo da vam poželim još jednom srećnu novu godinu. Lepo da je proslavite. Ovo gledajte sutra u repriznom terminu od, čini mi se, 10 časova. Mi se ponovo družimo u ponedeljak od 21 čas. I dobro razmislite zaista o svema ovome. Budite uz televiziju Svet Plus. Hvala, Laku noć. Hvala kolega. Audio Jungle.